Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u Ošio klip. Ne zaboravite da roknete like na ovaj video, subscribeujte se na kanal, jer zna da pola vas koji gledate ovaj video nisu subscribeovani, tako da ljudi, obavezno roknite taj subscribe. Također uključite sve notifikacije kako ne biste propustili niti jedan sljedeći klip ili live. I hajde ljudi da probamo svoj video da dođemo na jedno 5000 lajkova ako želite još balkanske farme na mom kanalu. I danas ljudi moji, kao što možete vidjeti, nalazimo se ponovo na našoj balkanskoj farmi. Nastavno tamo gdje smo stali u prošloj epizodi, to jest Čola je bio pokupio sav ovaj kukuruz i napravio je silažu. Doduše ja tada nisam bio na farmi, imao sam neki drugih posla, ali kao što možete da vidite vamo kod ovog silo bunkera, pogledajte kako je to sredio sve lepo. Mislim, nema tu nešto sad, bog zna koliko silaže, ali jako jako lepo sređeno, što je GG. E sad, u današnjoj epizodi sam konto da kupimo ovce, jer imamo one tamo trave koje trebamo da podelimo negde, a nažalost koze izgleda ne jedu to, nego im treba ono seno i još neke gluposti, ali svakako ta trava nam treba za ovce, jel tako Čulo? Da, pa brate mili, šta će jest životinje jedne, to su tvoje omiljene životinje. Pa da, pa kad vunu prodamo sine, pa postanem Bill Gates odmah. Da, isto ko i ja. Tako da ćemo danas uzeti ovce, ali pre toga sam iznajmio kukuruzni keder za zmaja, pošto je ostala ona jedna njiva Čulo što si ti ostavio, nisi pokupio, pa ću ja to da pokupim u zrnu. Da, to sam ostavio kukuruz zrnu, da. Samo zakači prikulicu na IMT-a da to pokupiš pa da prodamo to. Što da pokupim? Pa taj kukuruz što budem sada pokupio. Aha, dobro. Ja sada idem do šopa, op, samo polako, dobro je. I onda kada to pokupimo, ja ću da vidim da iznajmimo onu prikulicu za životinje pa da kupim ovce, jel? E, tu je, iznajmite ja kad sam kupio krave. Jel da? Da, evo, iznajmite tu već. De? Pa evo tu gdje su krave pokraj, dvije sam krave kupio, nisam više para imao. Aha, a vidiš, nisam ni vidio da si uzao krave, čoveč. Da, brate, krave sam uzao. O, široko. Koliko su bile? O, 2,5, 1, brate, nisam imao dosta para. Mislim, prodao sam, jel, ovaj, kak se zove, nešto, malo soje i... Htio sam uzeti 4, ali pošto nisam para, reku onda 2. Da, pa dobro, mislim... Nije mi se dala dolazit po 2 puta 3, ovoga, po jednu životinu sam iznajmio odmah, nije ni kupao, ovoga, najam, pa reku onda da u džuture dvije prevezem. Aha, znači tamo imamo prikulicu, jel? Da, pa evo tu odmah pokraj, vidiš, moram kravama kasnije i hrane staviti, vode i svašta nešta. Morala bi kupiti onu malu cisternu, ona nije puno, neki 5 stara za vodu, znaš. Da. Aj si im stavio trave. Ti moraš što guraš, znaš to. A? Imaš cisternu što guraš. Da, znam, ona mala. Sad ćemo ljudi da iznajmimo taj header, znači ja mislim da se radi u ovom headeru, da je to header za ovaj kombajn, sad ćemo da vidimo. Mislim, tako mi izgleda se odolio, ne znam. Evo ljudi, zakačili smo header, izgleda fascinantno. Nadam se da je za to, ali sad nemam pojma. Sad ćemo da probamo tamo na njivi što je ostala, ona posljednja, ne znam, koja je to njiva bre uopšte? Ova zadnja najbolja naša, najljepša. Da. A vidim da si ti već tamo sa prikulicom. Pa nisi još vratio tu prikulicu. Za životinje? Ma ne bre, tu u zelenu, onu u dvosorinu. To si ti posudio od komšije, ti ćeš mi vratiti. Pa dobro, mislio sam kada završiš sa silažom da ćeš da vratiš. To sam je učer, nije, ostavio sam neko, možda nešto treba vamo tamo. Pa nije problem, zao bi onda njemu treba šta ti. Pa dobro. Ma joj, nemoj mi sami se, nemoj se hirati. Jo, gled ti hedera, a? Ali iznajmio sam ga, brate, gdje da ga kupim, 12.000 košta čovječ. Koliko košta? Ma 12.000. 12 košta taj hederčić. Da, pa ti vidi. Dobro, sam pazi da ne zakačiš traktor vamo. Op, u, gledaj što ga kupi, sine. Jo, zamlju si da si imao ovako za silažu, a? Joj, nemoj mi niš pričat. Dobro su zrve. Mogu misliti je, zamisli ovako ideš po javre. Ovo, ti na brzinu nju gotovo, brate, mili, pogledaj ti ovo. Ma, da. Moj... Ne znam koliko ima ovo koš uopšte ovaj kombajn. Nemam pojma. Pa ima jedno 3-4 tone sigurno, a? Misliš? Ma nema toliko, brate, nema šanse. Nema. Ma ne. Možda ima, evo, 16% mu je već 500. Možda ima 3000. Pa eto, dobro, nek ima i toliko, dobro je. Šta evo, zaglavio sam se. Šta si zaglavio? Zaglavio sam se. Joj, ova drva ovde, čoveče, e, katastrof. Jedva da prođeš, e. Lak, sam polak. Joj, kako ljudi radi ovaj kombajn. Ma nema, e, stvarno, zmaj, ma. Ludilo od kombajna, ludilo. I taman je onako za ovu mapicu, znači nije veliki, nije mali, ma taman. Ali što se čuje kako runda, sine, joo. Sad ćemo lagano da pokupimo i ovaj red, ma da, pa nema tu nešto puno. Ali pazi, dva reda, već sam skoro na 50%. Kako on 4-5 redi kupi? 5. Petam. Da, lagano. Evo, na 36% sam sa ovim
krugom cijelim. Znači najvjerojatnije će biti pun kada završimo sa njim. E, de pogledaj koja je cijena kukuruza, pa možda odmah da prodaš. Taman nam za ovce trebaju pare. Pa da. Cijena kukuruza ti je 977 eura. Nije niš posebno. A ostale cijene, jel ima nešto dobro? Suncokret 1500, šta je ovo, pamuk je 2... A dobro, ono što mi imamo, jel, to gledaj. Šta imamo još, sad zaboravim što imamo. U, brate, vidi šta je ovo, jaja su 4700. O, pija parčija ili od kokoške? Pa ne, piši samo jaja, brate. Drva su 2800. U, trenutno jedino što nas isplati da prodamo jeste kanola. A da, ja ne znam gdje uopće kod nas jaja ove koke nesu i to, nisam još nigdje vidio. E, pa ne znam. Hoćeš da odem ja kupiti onu cisternu? Ali nemamo pare, moraš prvo da prodaš. Čolo! Reci! Ajde ti odi sa 539 tamo, uzmi onu drugu prikulicu, loznicu i prodaj kanolu punu. Dobro. Jel imamo mi kanole uopće? Pa imamo u silosu. Siguran? Da, imamo. Tako da ti idi to prodaj, ostavi to mene pa ću ja da sipam kada završim ovo. Iskipat ću sam. Može, uzet ću Vladimirca, idem. Kada to prodaš, javi mi samo da znam da mogu da idem da kupim ovce. Reci mi samo gdje se nalazi ta prikulica. Koja? Pa ta za životinje. Evo tu na ulazu ne može fulat, tu krava ono, gdje su krave. Aha, važi. Op, ostao nam je ljudi još jedan red, tako da laganica. Da ćemo moći cijeli ovako red da pokupimo. Ooo, nećemo moći zato što je koš pun. Kao što sam i rekao, najvjerojatnije će i biti pun. Tako da idemo da se prebacimo u traktor. Da iskipamo to sve što se nalazi u kombajnu. A pogledajte, 5-6D cine. Šta je traktor, a ljudi? Stvarno mrcina od traktora. Sad ćemo stanemo ovdje lagano, polako, bez žurbe, to je to. Pogledajte vi ovu scenu. Ma nema, brate, ko iz filmova. Samo ćemo ga ugasiti da mi ne runda tu. Pa kada završimo sa kombajnom, iskipat ćemo sve, da odnesemo u silos. I to je to, familija. Onda ćemo da idemo da vidimo da kupimo te ovce. Samo da sačekamo da čola proda tu kanolu. Opa, to je to, iskipali smo sve. I sada završimo još ovaj mali red, što nam je ostao dobro. Do duše ostalo je ovo jedno. Ali dobro, šta, sad ćemo mi to lagano da pokupimo. Nema tu nešto puno. Možda 300 kila, ali dobro. Ništa ne sve ljudi da se baca bre kunus. A kod se lagano. Ajmo. Evo ga. I to je to. Sad idem da vratim ovaj header i da iskipam ovu prikulicu i to sve. Pa da uzmemo ovce. Evo ljudi, vraćamo se na farmu. Evo tu su krave. Koliko vidim tu je i ta prikulica. Ali idemo prvo da ostavimo ovaj kombajn pa ćemo onda da ostavimo onaj kukuruz. I onda ćemo da zakačimo ovu prikulicu da odemo da kupimo ovce. Evo kao što vidite pare se penju. Znači čola prodaje kanolu. Nice, 8000, GG. Samo mi da ostavimo ovaj kombajn lagano. Usput zgazimo jedno 16 ovih kokošaka i tih džiđabiđa. Dobro, štaš. Evo nas ljudi u 569. Idemo sada do silosa da ostavimo ovaj kukuruz. Ne znam da li uopšte imamo nešto u silosu što se tiče kukuruza. Mislim da nemamo. Imamo zapravo 8 tona. Znači s ovim ćemo imati jedno 12 tona. I onda kada bude bila neka dobra cena. Juh, kako je ljudi teško da se kontroliš ovaj traktor. To je haos. Znači kad bude bila neka cena 1500 nešto. I kada prodamo tih 12 tona, doduše nećemo prodati sve, ali nam treba za živuljke, ali dobro, o tom potom. Zakačit ćemo prikulicu sa 569-kom, čisto da ne mučimo ove druge traktore. Ne znam koliko ćemo ovaca uzeti, ali planiramo da uzimamo malo više. Što mislim da one nisu nešto puno skupe. Opa, to je to, iskipamo sve. GG. Evo ga, Đure, ja sam to riješio. Idem kupit malu cisternicu u šop. Ajde. Na mlijeko i vodu i to. Može. Ono na guranje ručnu. Da. Gdje ja da ostavim ovu prikulicu? Gdje si ti to ostavljao? Ovo stoji negdje sa strane gdje ne smeta. Evo, stojit ćemo i ovdje. Od džubreta. Opa. Tako, neka je tu. Upa, velika je ova prikulica, čulo. Koja? Ova za živuljke. To je manja čak. Manja? Da. Po kako je veća, čovječ? Uče ovo, ma brate mili, kakav je ovo traktor, ludilo. Šta misliš, koliko su ovce, a? Pa ne znam, brate. Negdje 1500, 500. Ovo je 1500, ali moram uzeti. Ovo nam pod hitno treba. Da, neka si uzeti, treba će. Ja to sad ručno moram gurat sve do farme, bože ti sačuvaj. Zezaš me. Pa evo, gledaj. Vidi ga. Čekaj, paži da te ne znam. Moram gurat, brate, cisternicu. E, srećno ti bilo. Jaj, muku, mogao si natovariti u prikolicu. Pa ne znam da će biti mjesto od ovaca. Da li je moguće? Evo ljudi, došli smo do ovog šopa za životinje. Sad lepo da uparkiramo prikolicu. Lagano. To je to. Evo da vidimo. Pa nisu skupe nešto mnogo. Dođu 300 eura.
ja na ovca. Ja sam mislio da su skuplje ljudi, iskreno. Ovo uzmi onda jedno... Pa uzet ćemo onda jedno, ovako, možda 9 komada. 2700, pa mogli bi možda i više. Live, okej, to je to. Uzeli smo 10 komada, više ne može da stane u prikulicu. 3000, evo pogledajte ljudi, ovce. Ja mislim da je ovo sasvim okej. Samo i dalje ova kontrola zeznuta, juj, haos. Mislim da je ovo ljudi top 10 ovaca. Ma, za početak, GG. Znači ljudi, idemo lagano do naše farme da ostavimo ove ovce, pa ćemo da im sipamo trave i sve što im je potrebno da bi nam proizvodile vunu. E sad, gdje nam je tačno to za ovce? Ja mislim da je to tamo kod krava, ako se ne varam, tu ispred. Da, evo ovde. Pop, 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 lagano, lagano. Ako se ne varam, to je ovde negde. Aha, evo ga. Sad ćemo ljudi da prebacimo sve ove ovce. I, evo ih, 10 ovčicen. Uuu, taman. Znači, taman 10 komada, nisam mogao bolje da pogodim. E sad treba otići u rikerci i ostaviti ovu prikulicu. Da, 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 da. To će biti malo zeznuta. Ovdje trebamo da im dodamo vode. Gdje da čolo ostavim ovo? Da vratim ja ovu iznamljenu. Pa nemam pojma vrati, brate, ali treba će nam ovoga cisterna onda za vodu. A s ovom malom ćemo okolo i za mlijeko i za sve. Pa čekaj, jel šta ne može sa njom voda da se sipa? Pa može, ali nemamo napunit, morat ćemo vjerojatno ono veliki gdje je površina velika s vodom, tu ćemo morat puniti u tome. Ili trenutno ovdje ja ne mogu naći. Pa hoćeš da... Slabinja me ovaj šlauf. E, sad ćemo ljudi da uđemo u 533 i idemo da zakačimo onu prikulicu sa balama. Da stavimo bale kod ovaca. Samo sekund, samo lagano. Op, op, op. Gde ste koze, braćo? Samo lagano. Op, op, op. Vidim da su neke tu bale već pale. Ali nema veze, pokupit ćemo opet. Evo ljudi, zakačio sam sve bale. Ima tu i nekih bala slame. Ali nema veze. Potrebno su nam samo bale ovoga trave. Ali ono, mislim ljudi, svakako će nam trebati i ta slama za krave koja se nalaze tu pored, tako da ono, ne veze. Sad ćemo lepo da uzemo ljudi ove bale, da im stavimo. Op, op, op. Nećemo nešto previše, nego samo dovoljno koliko njima treba. Lako. Eto, mislim da smo napunili do kraja. Zapravo, može još tona da stane. Ne se seri. Znači, ova jedna bala dođe 200. Znači, još dve mogu da stanu. Kasnije ćemo ovo opet pokupiti. A trebamo i kravama da damo isto. Samo ne znam gdje to ide kravama. Ovdje, a? Ne, ovdje im je za vodu. Evo ljudi, sipao sam travu ovcama. Ove ostale bale ćemo ostaviti tamo kod koze, jer tamo ima najviše mesta. Ali trebamo još da dodamo vodu kravama i kozama, inače će da pandrknu, jel? Ne znam šta čula radi, jel uspio da namesti ono. Ajmo mi lepo da ostavimo ovu prikulicu ovdje. I naravno ljudi, ne zaboravite da roknete like na ovaj video ako želite još balkanske farme. Evo ovako i ostavimo ovdje, bam. Zakupali smo jednu kozu, ali nema veze. Vole one to, jel? Ajde sad samo lagano da se izvučemo odavde. Gde si čolo? Evo, brate, tu sam već montirao ove na traktor karike na marike, šta ja znam. Aha. Neke nove. Jesi uspio da središ ono sa vodom? Jesam, jesam. Aha, vidi. Lepo, lepo, lepo. A gde ti ona... Kako se zove? Jesi probao da sipaš? Evo, sad ćemo probat. Ajde da vidimo. Gle ti to. Da, mik, mik. Uj, zgazi patku. Kad se neće da se makneš, šta da joj radim? Moraš da ugradiš neku sirenu. Ajmo, sipaj. Neću. Moraš da tu vode, ja mislim, nasipaj. Evo ga. Šta je bilo? Pa moraš da otvoriš. Da, da, da. Opa, gledaj ga što ide. Ja sam više rekao na crijevo, vamo, tamo, nešta. Čekaj, gde se ovim bilmezima sipa voda? Jel ovde? Kome? Pa ovim kokoškama i to. Ja mislim da je tu. Ajde, aj odnesi ovog Vladimirca. E, jeste, evo ga ovde. Opa. Eto, sam ti kokoškama. Gledaj, gledaj što sipi. Ovo je ljudi brutal. E, sada imaju sve, sada će da prave jaja. Vidiš, falila im je voda, brate. Ode, a falo. Da, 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 vidiš, 500 litara, brate. Vidi tamo telićima, daj, i prašićima, isto njima treba. Sada ovdje bre čovječe. Ovo je gladim, pa evo ti ga vamo, šta fali njemu? Pa, evo ga da sipamo. Koliko brzo sipa čovječe, e. Koliko ima taj rezervuar vode? Jesi to povezao na potok? Koliko ima litara, koliko mu stane? 500 litara stane u ovu cisternu. Pa da, pa dobro, to je super. O, to je ekstra. Tu moši i mlijeko, toči si svašta nešta. A gde su na moje svinjice, ali njima treba voda? Treba. I treba, treba, svima, svima, brat. Ne treba, kaže, ovim telićima, njima samo mlijeko. A, njima ne treba, dobro, dobro. Onda možeš tu nasipati mlijeka
mleka i njima dati. Ali nemamo mleka još. Nemamo još, a pa to nemamo, da, pa morat ćemo to kupiti. Evo, sipao sam prasićima, moramo još da uzmemo hrane za svinje, čolo, fali nam. Dobro. Joj, samo je ovo zezota, ljudi, pošto morate da gurate stalo, moramo stalo da se vraćamo. Evo, ljudi, sipamo još ovim kokoškama koliko nam je ostalo. Eto, sad je puno. Evo, ljudi, sipao sam, do kraja sam napunio cisternu, samo da zatvorimo. I idemo da sipamo ovcama. Vidite, ljudi, ovdje smo postavili ove stolove. Spremni smo da častimo što smo kupili ovce. Čolo, kad ćemo da razbacimo neki roštilj, nešto? Pomogli, brate, ekipu pozvati onda malo laganice da vidiš. Da, da. Da se opustimo. Ne bi bilo loše, brate milo, i radimo kao konji. Pa treba se nekad malo dati oduška, jel? O, da. Evo ga, sipam i ovcama. Opa, opa. Gledaj ga što sipi, ljudi. Mislim, neće biti 500 baš dovoljno skroz, ali poprilično je. Mislim, sigurno jedno 30%. Zapravo pola, znači treba još jednom da se sipa. Čolo, a ja ću sipati onda ovcama, pa ti sljedeći put samo sipaj kravama, jel? Može. Da ne idem stalo, brate, 600 puta gore, dole i ovo je bolje. Vole me ruke više. Može, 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 nije problem. Šta si ostaje upaljenog ovog 5-3-3? A nemam se samo da vidim kako mu rade ove karike i znaš. Aha, i samo te karike nešto diraš, bre, šta im radiš? Na marike. Od dedanike, jel? Pa, brate, logično. A, se čuje, ljudi, živuljke, znači, ko zološki vrt, sine. Evo ga, još ovu jednu cisternu da oslimo kod ovaca i onda su zbrinute na maks. Pa poslije možemo da vratimo ovu cisternu, pa nek čola poslije da kravama da piju vođe. Evo ga, evo ga. Gle kako sipi. A deš ti tu? Pa ne moš ti tu proći, čovječ. Kako nema, evo, perlja prolazi, di ništa ne može, brate. Opa, gledaj ti kako sipa, a? Nema. Da, da, pokažem ti da to vrhunska cisternica mala. Pa jeste samo, brate, mili. Trebaš ti vući 500 tona, ovaj, 500 litara. Pa, brate, ali ne možeš i s traktorskom svakdje proći, znaš. Pa dobro, to je istina. Evo, ostavit ću je ljudi ja ovde. Opa, tako, tu lagano. Neka je, neka bli tu, pa ti čolo poslije daj kravama. Može. Znači, prodao si onu kanolu, a? Da, da, nije, ima još, ja mislim. Da, ima. Ima, da, pa 4 tone. Uglavnom, people si moji, to je bilo to što se tiče ovoga videa. Ako ste uživali, ne zaboravite da roknete like, share i subscribe na kanal. Imaćete čolin kanal dole u deskripciji od ovoga videa, tako da mu obavezno roknite subscribe. A mi se, ljudi, vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Pozdrav svima!